Takođe postoji i for petlja. Kod for petlje kod se izvršava onoliko puta koliko je programer odredio. Kako izgleda for petlja? Znači, kucamo for, otvorimo, zatvorimo zagrade, posle toga vitičaste zagrade, napisat ćemo deo koda koji treba da se izvrši, primer za for petlju. Ispod toga takođe ćemo staviti jedan BR tag da bi imali tekst u više linija. I ovde ispisujemo uslov. Znači, prvo napravit ćemo varijablu, broj stavit ćemo jednako je 0, zatim uslov je broj manji od 10 i na kraju vojte računa ovde umjesto zareza, to je česta greška, stavljamo u stvari tačka zarez i na kraju inkrementacija varijable broj plus plus, tako da ćemo dobiti praktično 10 linija teksta primer za for petlju. Otvorimo i testiramo file, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, sve do 10. U sledećem primjeru pokazat ću vam šta su nizovi, posle čega vidjet ćemo šta je for each petlja, to jest koja je njena upotrebna vrednost.